إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفاقي Ja, braš. Da na okladnim pustiš na dom. Zdravi ti. Evo ga, sad ćemo. Evo pa. Donosio pakir, sjećaš se? Moj djeta, ne znam šta je jutro bilo da... Evo ti prezalogajstvo malo. Moja djeco moja. Evo ti malo namjernica ovdje. Hvala vam, da budete da... Zdravi ti bili, pa ko je to? Makar si njen poznala možda. Ko će tam mene gledati? On imao neko moj. Svi ste vi moji, ali... Ženske glave, ajte dolam da vas vidim, da niste otkud poznate. Hvala vam. Allah vas nagradio. Da ću vam jaziku. Koliko imaš godina, strina? Godina! To još pitao pa... Znam, tamo u ličnoj karti imala da... Ne znam, ja. Jel ne? Imao 90? Ima. 80 u sigurno. Jaj, moj! Mali poravak je u ovome. Idete dobro? Ne razumije, hajde ti tamo sa ljudima. Dobili smo ti jedan mali paket. Dobro. Nije mali, veliki Bog, da vi vidite živi, izdravi ako Bog da i da vas Allah nagradi, sve rijedu. Amin, Mojom nagradom ako Bog da. Nisi probao ovcu? Nisam, pa prije. Imamo još, dobili smo dvije. Došlo dvije dobro. Gdje vam je ona česta? Hvala vam koji ste na pomoći ovoj, ne mogu nikad zaboraviti. I onome njemu gore. Da Allah nagradi. Hvala, nagradu vam da. I da ovoga oko Boga oženimo. Oko Boga da oženimo. I od toga, i od toga. Spojnici. Evo, eto, malo smo na vrate. Da vam poživiš još je. Allah vas nagradio. Kako na tebi bješe ime? Muška. Muška. Kako se prezivaš? Mavani. Evo vidim, da sam je pronašao. Tako je samo sinte. I dobrim ljudima. Spojnici, ja sam ti rekao. Eto ja imam, aha, i samo je on desnu sinu. Jes, on je dalje u tebi. Neko drume u njoj pa daj. Jesmo daleko. Moraš ti kod njega ići. Pa ne znam, ja ne mogu da se nakažem. Ajde! Gdje snimi malo? Šta će, iće u mene? Sve dobro, da je Hrvatskom še mnogo. Fatima, da sve Boga. Neka, ja ću ponijeti. Vidimo se. Allah manet. Ako šta bude, javit ću. Dobro, hvala vam.
Nemojte njih, Ivano, stanice, eto, dvije imaju. Imaju dvije stanice. Mi došli s tebe da obiđemo. Eto, sad se donijeli. Pa donijeli da će rali kolo. A znaš da ti dolazim, da sam ti dolazio? Znam da dolazim. Znam da sam ti dolazio opet. Tu. Čokolada, malo da se osladi. Maj ti. Evo, Ti ovo. evo. Ovo je za tebe, maj ti. Iza tebe, ej! Iza tebe, ne osladi se malo. Čokolada. Ja? Pa neka njemu. Neka tebi. Neće on, Podaj njemu, maj. Podaj njemu. Tebi ima on. Evo ti, ovdje pa ti... Više ja nikoga ne imam. U mene je sve pomrlo. Ja sama. Uj, ja sama. Nikoga ja više ne imam. لنا من جودك وبارك واجعل لنا في مصك Uzeli smo ime. Pa ne škirali se, naćemo me. Gdje ti je grah, džera, ode pretjeru ti. E tu, ovdje ide pretjeru. Ja. Stav ovdje, ne možemo, stavimo ovdje. Stav tu dole, da te ne ispadne. Od čega živite? Imate li kakav primanja? Ne, ima onaj Nermina, čovjek mi je na bolovanju, pa su ga sad skinuli, od čega bolestan bio ležao u bolnici. No, pa sad... Gdje ti je čovjek? Ovoga vama a ne znam hoće li proći u penziju, neće, a imam i ono djete, one nešta invalidine, ovaj nema i ja ne. Alejkemu selam. حياؤك سور مجتمع عليه بنات كفاك حياؤك سور مجتمع عليه بنات كفاك إليك يشير مفتخرا بأن الوحي راك